I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan moj novi video. Sa vama je Cale. Tako da danas ćemo raditi jedan najekstremniji ikada u životu snimljen video na mom kanalu. To su inače ekstremni izazovi. Ja neću raditi ove ekstremne izazove sam, nego će mi pomoć praviti niko drugi nego Nemanja, moj brat blizanac. Ne ponovilo se. Dođi Nemanja, tebi. Čekaj, zar ja sam došao da tebe snimam? A ja sam mislio da si ti verovao u to, ali prc! Radit ćemo ekstremne izazove. Ovdje su najjači mogući ikada ekstremni izazovi. Ali, mi ćemo sada da se presvučemo, da ti ne bi sebe isletao, ali ja da. Tebe. Sad ćemo uraditi jednu tranziciju! Kad smo se sad presvukli, sad ćemo malo promešati ekstremni izazove. Za neći bilo važno, neći bilo prevare. Pošto si ti moj gost, ti prvi. Što ja? Ajde! Ja je u glavu. Ja prvo pa muško, jajce u glavu, sad ću ti doneti! Udri se u glavu, u glavu! Da mene! To nije bio dogovor! E, baš imam sebe. Ajde, molim te mi daj. Znači... Uvijek misli samo na sebe. Kako ti kamo spičila. Ja prihvatim sve, znači. Ajde, sad ćemo. Sad ćemo da vidimo šta ćeš ti. Gadiš mi se malo, mi se gadiš se na bradi. Ajde, dobro. Još je. Dobro, ne mogu, ja moram ići pod vodu neku. Imate ovdje... Ne! Ovdje neku česmu nešto. Ne! Bože, gdje si me dobro, ajde, dobro. Prirodni su mi danas, takvi su, takve su okolnosti. Daj, meni. Ovo smo izvukli. Ajde, Bože, budi na moje strani. Šta ti meni izvlačiš? Ne, ja ti izvlačam. Ajde. Popi pola čaše kuvanog paradajza! Evo, izvoli. Voli, evo samo sve za vas, dajte to, ajde. Pola, neću sve. Popi, mora popiti, ajde. Sve moraš popiti. Drži ovo, sve ćemo da bacimo. Dobro. Ajde, drži ovo, molim te, dobro, okej. Ajde, posle, ajmo. Ajmo, idemo. Joj. Dobro, ajde. Ajde. Samo da se polije mleko. E, ajde. Poli se mleko. Naravno, kupili smo kravicu mleko. Meni daj, pa meni. E, kaj, da polim! Znači, možda se polivaš kao da si na vodopadu. Dobro, okej, ajde. Daj, pusti. Stani, a ček, kako se polivam, kako li molim? Pa, možeš... Definiši mi, ajde, evo. Namo, to će moj editor postaviti. A mogu ovako da dođem da se polim? Muziku mu stavi ono... Jel može da se polim ovako ili... Ne može ovako pole, nego ovako! Sve po meni, jel? A jok po meni! Čuj da se po meni nam redi. Ajde, to. Ne tako! Tako! E tako! Ovo su ekstremni izazovi! Omg, peškir pada s neba! O, kako spontano! Omg! Kad si se polio mleko, sad tu sve najgore njemu pada ti. Ajde, okej. Dobro. To mi nameštate vi. Ajde. Kuc! Sad jaz. Samo da mi ne ukadne... Ajde nešto. Jevo, ajde, okej. Stavi pesak na šlag i pojedi.
pesak na šlag. Čašiku isto. E, super. Izvoli, samo predržite, molim vas sve, mi to ovdje imamo spremno za vas. Malo. Uži ga, nemamo baš uslove neke kakve baš trebamo da imamo. Kako piše da stavimo šlaga, jel? Sve ovo možeš pojesti, jel? Stavi pesak na šlag i pojedi. Pojedi. Kašiku isto. Kašiku, da, stavili smo kašiku. Malo da mi to tako, e, pošto malo nemamo peske, da, pesak. Evo, malo ćemo da ti uber, evo, pakuljić, evo ga, za vas ekstremno, e, tu, ajde, žvačica, le. Kašiku. Ajde, kašiku. Ništa ne znam. Aj, oj, oj, dobro. Znači, uber. Kamen si mi dao! Ajde, samo ti, nemoj da... Odvratno. Ajde, sport, ja ću. Bre, nemoj me nervirati, ovo dvog kamena će umreti. Evo, ovo je stvarno. Umoči luk mladi u vegetu i pojedi. U ti top jebo. Mladi lukić. Da ja ću ti dao. Ajde, daj činiju, molim da se činiju, nemoj da poslije tu bude namještaj. Vegetu u svoj luk. To još nismo probali, dovoljno čini mi se ok. Ajde, sad ne duriš sada. Pa dobro je. Moj je malo. Ajde, bači. Dobro je, ajde. I ovo su bile reklame. Sad izlačim ja. U slano, ajde. Na vre slano. Ajde. U prodavnici se ponašaj kao u diskoteci. Ovo je kao stvoren izazov za mene. Sad ćemo otići do prodavnice. E, sad idem da budem u diskoteci. Koliko? U diskoteci pravo ludilo i grev se sad probudio dok ti. Ajde priđi mi. Popi vodu iz akvarijuma. Sad ćemo morati tranzicija. Transition series. Sad ćeš da piješ vodu iz akvarijuma. Ajde, izvoli. Znači ja moram, jel? Da. Jel mogu ovo da otvorim ovako? Evo, ja ću. Dobro. Jel dosta vodu? Dosta. I moram sad da ga... Da ga cukniš na belo, što bi se rekao. Zakuvalo se, zakuvalo se. Sad ja izvlačim. Čekaj, stani, sve mora biti po PS-u kada si ti u pitanju. Ajde. Ajde. Pojedi komad živog mesa. U, super, super. Za tebe ćemo neku ponjetinu spremiti živo. Rešite, Caleta, sad ćeš ti malo živo meso da jedeš. Samo... Ajde, sve to sa žvačima. Ne može sve. Odmah rešava. Neću rešit, Caleta. Ne, tako, sve se trpaj usta pa žvači. Ajde. Pa šta je uzo ništa, pa ne može ovo. Šta ti? Bre, ajde, još šta mi neće sve zapasti. Ovaj će. Daj mi, ja ću ti. E, pa ne možem. Ne, pa moram ja. E. Ajde. Ovako. Pojedi jagodu i vegetu uvaljen onako. Može. Ja! Okay, dobro. Izvoli se. Kad bi tako samo tim tempom ovako, ja dobro imat ću. Ovdje imamo dve jagode, uzmi jednu. Jednu. A ima znači dva izazova, jel? Jednu jagodu! Sam uzet ću veću, dobro. I sad je ovako. Uvaljaš je, da, ka, eto. Dosta, jel dosta? Dosta. Ja. Jedi! Veliko, da? Ajde. Karma. Ju što je ružno, izvolim. Sad ti. Ja. Sad ja izlačim. Ovaj. Uvaljaj maslinu u šećer. I pojedi.
Papirić, predržite mi ovo cale. E, sad ćemo mi to da... Evo ovdje, to već ima. Ovdje, šta je piše? Maslinica u šećer. Evo, dragi naši, da bi to malo njemu... Nisam ja tebi ni jagodu. Uvijek je kao sneg, izvolite, molim vas. Sveži, ja sklonite to, ajde, ručkaj. Sve, ja, hop, ajmo. Ajde, gutaj. Ok, ajde. Ja ću! Kaladonc na facu! Staj, druži! E, samo gdje smo ga stavili, evo ga! Joj! Ajde, ubrzaj! Dobro je, alo! Ajoj, brate, znači, pravda za Nemanju, ajde. Pećem se. I peeling, kao što možete da vidite, od Kaladonca. 100% peče, 100% boli, 100% reže. Ajde. Ne moraš toliko da ga stavljaš. Peče, ajde, ubus, suđenu, vrištim, brzo. Ajde. Ne treba mi vlažna mara. Da skineš to sa sebe, hapite. Ajde mi ubrz daj sad. Bez agresije, bez! Ko je znaš? Sad ja. S kime si se uortačio? Sad ja. Vidi me na šta bre ličim, ajde. Čekaj. Ja čekam. Za prvi reku. Čekam. Ništa. Čekaj. Joj, sve peče, ajde. Uf. Šta je dobio? Ajde, sedi na živo jaje. Hvala Bogu da ćeš da sedeš na živo jaje i ti nešto ekstremno, ali nije to... Ajde, ustani Miću, ustani Miki moj. Ajde. Evo ga jajce, vidi, op, vidi me dati. Dobro. Nije pukao. Jel? Ne može. Ajde, evo sedi na jajce. Round 2. Znači, možeš da skočiš. Malo ga prati, da izgledaš. Miće! I pošto ja moram da odradim svaki izazov kako treba, ja sam morao da se snažim. Final round. Sad se raspogaš. E, ajde, to sad na facu. Ajde, sklanjaj se. Ajde, ko sad ja? Ti! Ajde, sedi, neće ti ništa biti. Ajde, cale, bože. Kao da sam se usrao! Ja ću? Karma, ovako. Popi isteđen limun bez grimase. Ako omaneš ili napraviš tik, odmah izvačiš novi izazov plus. Sad ću ja da ti namestim! Ajde. E, daj činiju, molim te, nećemo da mi... Ajde. Je li je ta limunada stigla? Evo ga, šotić! Ovo je čist limun isteđeni. Jel moram sve ovo da... Bez grimase. Zoomiraj ga sad! Napravio si. Došao je. E, napravio si. Napravio si, prvi put prodato, treći put izlačiš ti. E, rešio. Znači, sad. Namještajka, čisto. Sad izlačiš još jedan bonus. Ja ću ti. Stavi vodu u usta i ispričaj vic. Molim vas, ajde reći, ajmo. Ja ću ti vodu. A, moj Vladimir. Ali ti dok imaš vodu u ustima, onda moraš da pričaš vic. Za mene specijalno ili... A vi Vlade moj. Ajde, pričaj vic! Vic! A neću joj, ajde. Najobičniji vic. Ako nam stave 24 sata zabranu kretanja, kakva će nam biti skretanja? Razumeo, to je trebalo da bude ovako. Dva kosera se dogovaraju džir na motoru. Kaže, a jedan uzeo ovaj spomen ploču.
Kaže, šta će ti to? Jebi ga, to su moji dokumenti. Idu dva ekstera ulicom, dođi četiti zakuća. Ujezan, bravo, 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 živjela. Ajde, dobro, sad ja. Idemo dalje, ja. Ajde. Ja. Ajde, hajde. Ja. Počini u pička, ti mati na očima ti govorim. Oje, Ja! Ima još malo, tako da je napeto, kao što možete da vidite. Stavi eurokrem na brkove i idi u prodavnicu. Dobre, to, ajmo, to će biti. Opa, tranzicija, izvoli cale, znači radimo izazov. Reši caleta, bre. Ajde, maži to malo bolje, ajde. Može ovako. Ajde, uzi sad, znači mislim. Pa ne mogu više. Dosta, rekli smo grupa. Ajde, ulazi. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Ja bi jedno kinder jaje. Evo, gospodine, izvolite. Hvala. Ja se izvinjavam. Šta? Jeo sam palačinke, pa sam umazao, ja jedem kao stoka debela, tako da izvinite, molim vas, uprostite. Znači šta da radim, strašno, ne u redu je, jao, izvinite, molim vas. Pa ništa, gospodine. Ajde, napito, da. Vas. Ja ću, zvali mi, omiljeno piće i sol. Omiljeno piće. Jeste, pošto, da, to ćemo isto morati transactions, pa ću ti ja zasoliti krmanje ruke. Omiljeno piće Coca-Cola. Pa tako izazov, ajde. Evo. Na poru si, boj da si sipao sok, pa... Ne, moće da se vidi, znači, tri puta. Evo. Pogledajte, molim da se štedina, imaš novu kolu? Evo. Vidi, stojim uči. Evo, za ugoste. Izvoli. Uživili smo piću, Drinkić. Ne mogu održiti. Baš je gleda. Znači, mi je izlapila kola, mi ima soli, znači, hvala. Ovo ćemo suptimo u montaži, tako da sad je ostao izazov za mene. Mo, idemo za kola. Ovo je stvarno, mogu reći vam naporno. Naporno? Ajde. Uđi u kontejner. Tu ti je mjesto. Reši caleta. Haha, dobar je. I tu ćemo tranzit uraditi. I evo nas ovdje pored Dante za vas, gospodine. Ajde, opa, uđi unutra tu. Uroni, tako. Ej, kućice, slobodite. Tu ti je mjesto. Ajde, dobro je, cale. Ajde, sad ti izlačiš. Dolazi vamo, odmah. Idemo. Ostalo je još 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači 300 godine. Ovdje vam neki psi laju, psići. Ajmo, opala, šta piti? Ja ću, dozvoli mi. O, molim vas, ajde, ja ne mogu ovako da, molim vas. Nazovi dostavu hrane i ispričaj tužnu super, priču. Super, to ćemo u tranziciji isto da uradimo. I evo nas u tranziciji. Gdje će onda? Zove dosta slavača ili pizzeriju, jel? Rekli smo pizzeriju. Mogu sam pasiti nešto. Ajde, pizzeriju. Pizzerija ide odmah režija. Pizzerija, izvolite. Dobar dan. El, mogu da vam ispričam svoju tužnu priču? Znači, moju tužnu priču? Da, moju tužnu priču, zaista jako tužno, ja sam nesrećan, nemam prijatelje, svi su otišli za praznike, ja sam ostao sam, nemam čak ni devojku, nemam dinara, ne znam šta da radim. Ako pojedete pizzu, možda će vam biti lakše, zaželite da narugite pizzu ili ne? Ali ja nemam s kim da pojedem. Pa pojedite sami, podijelite nekoga kilo. Ali bojit ću se, gospođi, bit ću debeo. Pa nema veze, trčat ćete pa ćete oslati. That's not looking so easy now. Gospođo, ja stvarno vama izvinjavam, ja ne mogu sam da jedem, ne mogu s vama jesti. Ali zauzimate mi liniju, možda će neko da naruči pizzu i mene sada nervirate i smarate. Znači, želite da naručite pizzu ili ne želite da? Svi ste vi isti, gospođo, tužit ću vašu pizzeriju. Doviđenja, prijatno, neko drugi me čeka, zdravo. Zdravo. Si zadovoljan?
Ekstra, ekstra. To... Sad ti? Koliko ima još, pet, jel? Da, tačno pet. Petica, dobro. Sad su najgladi za kraj. Znaš ono kao naša... Ajde! Čekaj, mora malo biti ti, kapiraš? E, ajde, dobro, opa. Aj, ja se neki znači. Ajde, ajde, pokušaj kviz. Ajde, atentat. Namaži majonez na sandvič. Znači, namaži majonez na parče hleba i stavi kafu ovako po... Aj, ja ne pijem kao kviz. E, sad ćeš početi! Ja ne pijem kao kviz. Sad ću ti ja namazati, ništa se ne sekiraj. Kao neko i ovaj... Brzaj, brzaj. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Čekaj, molim ti kapicu. Ovo, vratit ću, ajde. Evo ti kapica. Ajde, gdje si otišao više, bre. Aj, još si ga za... Bibe. Dobro je, pa nije ovo aleva sad. Prijatno ti bilo, čekaj, prijatno ti bilo, ajde jedi svaka sad čast ljudima, sandvič znači, tvoj, da izdrže ovog čovjeka. Pojedi. Kako je? Ono. Kao i tvoj život? Daj mi! Ajde, ajde, baci to samo. Ajmo, ajmo, četiri sad komada, ja. Ajmo, ajmo, brzo, brzo, ajde. Ovo su sad najgledi. Prašno na glavu. Obavezno. Evo, ovdje ću ti ja to reći. Reše uviši. Daj mi, malo sam mi da. Marš! Majmune, jedan smrdljivi pička ti materina. Ovo, ne možeš ti meni da vraćaš tuž. Znači sad sam te znači, snimao i nikad više. Govno jedno smrdljivo. Vidi, sada sam se odazvao pozivu i nikad više. Pa šta si više se odazvao pozivu, bre? Pogledaj na što ličim. Don't let your kids watch it! Majmune. Ništa, to ćete sve iseći, ja stvarno nemam više nameru snimati sa Fabijanom ovdje. Stvarno, dečko je debil, ne ume da prihvati poraz. Marš! Odjebi bre više! Činio bi da nesi, ajde sad. Bolš, jedan bezobraz, ko sad ja? Znači ti! Pa pogledaj mene! Pogledaj mene! Ajde, ne, nemoj, dere se, ceo život, šta kaže? Pojedi, šta? Jaj da... Pojedi kiseli hrastavac i... Izmišljaj. Lađe, stani, lađe, lađe. Pojedi jaje od Uskrsta. To, okej, okay, kaži hrastavac. Silite vas dobčinu. E, more, prvo sam pogođen. Hvala, druže. Znači... Sule, viš, odidi mi ga od tebi. Ajde, ne mogu ovdje zagađivati. Ajde, viš šta ću raditi. Polo, jer se na stolu stoje, ajde, u drvenoj korpi, ja ne mogu od kruta. Svako ovdje dobiti svoje, staće jedno, naš čuvar kuće. Ja inače pevam ko sa slaboj. Da se vrate ljubave da nam. Malo vegete. Ajde, ajde, dobro. Ajde, ajde, dobro, dobro. Ajde, ajde, dobro, smorio si, dečko. Ajde, ajde, djelovo, ajde, djelovo. Ajde, se zgutam. Se. Činju. Bože, prokretinju. Gorko piše. Smori. Sad ja. Samo da ja sad se pušetim. Dobro. Sve ovaj otvoren. Sapu ti ga. Bacite, ajde. Sve mora biti pušteno, ajde. U sredini. Ljubi mi je sreću na masilo. Joj, ajde, ajde. Chili sos da uzmem na kašikicu. E, falim te, Bože. Na kašikicu? Kako ne za tebe kašikicu? Rekli smo kašikicu. Kašikicu za tebe smo spremili, evo, kao što možete. Ne možeš, neću tu kašikicu. E, molim vas. Rekli smo malo kašikicu. E, jesi izvuko? Da. Znači, kašikicu moraš ispoštovati. Dosta, vidi koliko si sipao, jebote. Šta je to za tebe, bre? Dajte to da vas ne buni. Ajde kašikicu, ajde, ajde to nagri tako. Dobro, ajde, dosta, neću na duši da te nosim. Vodu, ajde, vodu. Evo, izvoli, ajde, to, saniraj se. Pa da nastavim. Ajde, ajde, dobar si. Ajde. Dobre, dobro. Ajde, pa šta sad, ja te ovdje
opslužuje, čoveč. Mislim, stvarno, nema svi. Ja ću ti. Nije fair. Obožavamo u zvaničnost. kiseli krastavac i nutelica. Ajde, nema veze, malo kisela, malo vegeta, malo slano, malo slano. Dobro, ajde. Ajde, ubrzaj. Izvoli, nutelica, predrži! Tradicionalno otvaranje tegle. I onda... Uvijek su bio kilo. Najveći izaberi. Nije, ok. Umoči ga. Ovako, jeli? Da li si zadovolj? Da, i sad ga pojedi. Pojedi! Jesi gladan ili ti se stvarno sviđa? Baš je odio. Ja samo ispušao. I ostalo su još samo dva izazova. Sad čekaj, imam tremu. Vidi mi se ruka trese. Ti izvlačiš. Ajde, daj. Napravi stoj. Napravi ga ovdje, evo ovo drugo ću da ovako pomerim. Ajde, nemoj se blamirat, ajde. Sramota, ajde sjedi, izvod. Ostalo je još jedan izazov za tebe, a znate koji je to izazov? Šlag na glavu. Nemoj, daj, druže. Evo stiže jedna porcija, pošto smo, gde smo mi? Pošulice, gde smo mi? Pazi, teško mi je bilo da te slušam, iskreno da budem. Nimo noko pano nirušu, krema nana juru. Ajde, neću. Ajde, neću ti u facu staviti, nego ću ti na glavu. Ari urire bururu. Joj, ljudi, ovo se čekalo, ljudi, sve je dobio on. Takoc, ljudi moji, ja se nadam da ste vi uživali u ovim izazovima. Ovo su bili onako ekstremni izazovi, ali ako vam se sviđa ovaj video, šta da rade, da lajkuju, da... stisnu subscribe, da ostave komentar neki zanimljiv i ako im se svidi, obavezno da stave, pa možda budemo napravili šta? Part 2, naš nastavak. Tako da, volite nekoga i neko će sigurno ispaliti vas. Vidimo se. Dogovor, hajde, pukni se u glavu, sad se pukni u glavu. U glavu se pukni ovako. Ajde, pukni se u glavu. Ne. Jel može da staje? Ne može. Može glasnije. Ajde da se umiješ. Samo nogama se obrišeš i onda posle toga kad se ti uljutiš. Ajde. Taj blok reklama. Ajde. Zoomiraj ga sad! Ne. Nemanja! Nemanja, moj brat blizanac, dođi klone, sedi! Da ne bi bilo važno, da ne bi bilo prevare, malo ćemo ih... Samo pa... ...mešati. Naravno... Vrati! Odbaš glupi. Nismo poneli, ovo može se još u džetu. Prođe mi cijela mladost, bre. Ajde, bre, kad mi namještate ovdje. Ko zna... Sad, ja. Ovaj mi je suđen.
Nazovi 15. kontakt u imeniku i tražiš 50 evra na zajem. Neću. Nešto. Alo, je Lucenka puljena. Znači, prije može u facu da ti nabije. Ajde, stani, nemoj se. I to je... I to je to. Ajde, neću, joj. Facak, nemoj. Ajde, dok te čekamo svi. Idemo opet, jel? Jel opet s njim? Ajde. Facaš. Ovo će staviti, jebote. Vodu mi daj. Eno ko vode. Vodu mi daj. Vladimir je uvijek tu da gasi požar. O, gospode, bože, evo ga. Zvezda naša. Ajde, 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 bliž kući ćeš odvesti, ajde, ajde. Jo, jo, jo. O jebote, zemlju jedan. A čar ću kome ocrniti? Ajde, ajde, ajde. Ajde, nisam bilo kako bi ga sad folio. Ajde. Ajde, okej. Sedi. O, pozdrav. Spasitelja, njegova je bilo še. E, pevaj, čaka, nisi...